Uvaženi gosti, dragi prijatelji, deveti put se okupljamo da čujemo besede Zoranu čast. 11 godina smo bez Zorana, a njegove reči i poruke življe su nego ikad. I mnoge postaju jasne i onima koji ih nisu čuli i razumeli u vremenima kada su bile izgovarane. Prvi demokratski premijer, reformator, vizionar, čovek nepresušne energije, već je davno zapisao svoje mesto u istoriji srpske, ali i evropske političke misli. Jednako je važno bilo tu misao iskazati jezgrovito, metaforično, u snažnim slikama koje su mogle da potaknu na razmišljanje svakoga ko bi hteo da se njima pozabavi, nezavisno od ideologije, obrazovanja, generacije. I ne samo na razmišljanje. Vodile su u akciju, u promenu, u budućnost. Verujem da ste dolazeći pogledali izložbu Zoran Đinđić kao inspiracija našeg čuvenog karikaturiste Predraga Koraksića Koraksa, koju smo za vas pripremili. Njegove karikature pokazuju stalnu borbu koju je Zoran vodio za Srbiju na dobrom putu. Neke od nas ove karikature podsjećaju kako je izgledala Srbija 90-ih i da su se mnoge stvari upravo zaslugama vlade Zorana Đinđića promenile. Ali one su takođe opomena da se neke stvari još uvek nisu dovoljno promenile, naročito u medijskoj sferi. Poštujući snagu reči, argumentacije i govora, poštujemo i ličnost i delo doktora Zorana Đinđića. Neki od večerašnjih besednika su u 2003. kada je Zoran ubijen, zaista bili samo deca. Činjeni su da su dobro razumeli njegove poruke i pripremili besede njemu u čast, pokazuje da živi Zoranova reč. Ima li boljeg načina da svi čujemo šta danas misli mladost, kako vidi budućnost, možda baš onu u kojoj će se mišlju sresti sa Zoranovom vizijom i obećanjem. Besede u Zoranovu čast i ove godine organizuju Demokratska stranka i fondacija dr. Zoran Đinđić. Tema ovogodišnjih beseda je još jedan Zoranov citat. Zalažem se za urbano, civilizovano i evropsko društvo, a protiv diktature. Zadatak svih takmičara i takmičarki bio je da sroče besede od 5 minuta. Jedan veliki političar i govornik, Winston Churchill, rekao je da mu je za govor od 5 sati dovoljna priprema od 5 minuta, a za govor od 5 minuta ni 5 dana ne bi bilo dovoljno. Tako da su ovi mladi ljudi zaista uložili veliki trud. Večeras će 11 takmičara i takmičarki imati priliku da pokažu svoje retoričke veštine. Najbolji ili najbolja od njih učestvovaće u finalu 12. marta u Jugoslovenskom dramskom pozorištu u Beogradu. O tome ko je najbolji besednik ili besednica na kvalifikacionom takmičenju odlučivaće stručni žiri. Pozdravimo ih. Dragan Šutanovac, narodni poslanik. Antonela Riha, novinarka.
Dragan Jovanović, član predsjedništva Demokratske stranke. Branko Ristić, ortoped. Goran Milenković, umetnik. Žiri će ocenjivati kvalitet besede, originalnost izvođenja, jasnoću poruke, a cenit će i reakciju publike. Pa zato podržite besednice i besednike, reagujte iskreno, iz uma i srca. I molim vas, isključite mobilne telefone. Takmičarka pod rednim brojem 1, Andreja Pantelić, rođena je 1986. godine. Andreja se prijavila na takmičenje jer želi da besedi u čast velikog mislioca i reformatora. Naziv besede je Srbija paradoksa. Kažu da čovek na greškama uči, svoje nikako da priznamo, a tuđe vičemo na sav glas. Kako se priznaju greške jednog naroda? Posle 2000-te krenuli smo trčeći ka evropskoj Srbiji. Danas stojimo u mestu, cupkamo, trudimo se da menjamo stvari, ne primećujemo da nas sapliću na svakom koraku pokušavajući da nas pobedi. Zaboravan smo mi narod, zato nam je valjda i tako, ne pamtimo staro zlo jer nam novo ne da. Kažu, druga su vremena, to ranije bila, te bilo je ovako, te bilo je onako, te bilo je bolje, a ja se pitam, ako je to bolje već bilo, šta nam ostaje? Možda nam danas ne uzimaju žito i kukuruz za dobro svih nas. Danas nam uzimaju zdravlje, poslove, dostojanstvo. Opet im dajemo ono najdragocenije. Tako mora, kažu, mi smo država u tranziciji, sve to za naše dobro, vode nas u bolje sutra. To sutra čekamo još od Karađorđa, Obrenovića, svih naših kraljeva, predsednika. I nikako da nam svane to novo i bolje sutra. Srbija, kao zbir svih nas, je Srbija paradoksa. U Srbiji se u svemu preteruje. U jelu, u piću, u novcu i kada slavimo i kada žalimo. Mi smo tu da biramo strane. Da obećamo glas, dobimo po koje blokče, hemijsku olovku, milina. A kada se posao svrši, tu smo da vraćamo i šakom i kapu. Na kraju meseca sabiramo koliko smo i kome duži. Da li možemo da otplatimo na rate, čekove građana, potvrde i da tešimo sebe da smo ovaj put dobro prošli. Ne smemo da se ljutimo. Ne smemo da dižemo ruke. Ovo što nam se danas dešava je kolektivna sramota i treba da bude dovoljno velika opomena da Srbija ne sme i ne može da stane. On je za nas hteo mnogo više i bolje. Danas sedimo ovde, divimo se njegovom delu i radu, ponosni na njega. Ne verujem da je on ponosan na nas. I zato se stidim, stidim se u ime svih nas. Neću vas moliti, već zahtevam da nastavimo da radimo. Kako bi naša Srbija postala evropska, moderna, civilizovana, radna država koju odavno zaslužujemo. Takmičarka pod rednim brojem 2 je Anka Đuričić. Rođena je 1993. godine, studentkinja. Anka kaže da smatra da ima dar, da rečima da dušu. Ona ćuti, gleda i sluša. Naziv besede, kratka za glavu. Snovi. Jutarnji snovi. Kažu da su jutarnji snovi divni, zanosni, pomalo nestašni i vragolasti, ali ja sam sanjala jedan
strašan jutarnji san. Idem kao nekom ulicom. Pored mene ljudi, žene, deca, stari, mladi i svi nose oznaku diktator. Guraju se, udaraju, dovikuju, pljuju. Ni vazduha nema. Ne mogu da dišem iako sam na polju. Gušim se u smradu, jedva koračam kroz smeće koje diktatori stalno bacaju. Jedva u toj masi nazirem poneke koji teško hodaju, kao i ja, ali oni su bez glave. Pomišljam da se obratim nekome i taman da kažem izvinite, a jedan od obezglavljenih mi stavi ruku na usta. Šta je ovo, ljudi, gde sam to ja? Mislim da vičem, kad se jedan diktator obrecnu. Šta je, bre, šta se tu praviš fina? Ovo je diktaturija, bre. Sad ću da te skratim za glavu. Tako znači. Mislim glavom, koja mi je još uvek na ramenima. Šta ću sad? Gde ću? Oko mene zaglušujuća buka, farma, farma, farma. Hoću na fakultet, zatvoren. Profesori uzimali mito. Hoću da uzmem knjigu. Samo tabloidi, skandali, kuriri, alo, bre. Hoću na koncert. Samo raštimovani glasovi jedva obučenih estradnih umetnica. Hoću u bioskop. Jedva jedan nađem, a ono na platnu veliki brat. Hoću da gledam televiziju. Baba Neda, uči turski, španski, sanskrit. Hoću da vidim svoje prijatelje, a oni su otišli. Hoću kući, a ona puna depresivnih tehnoloških viškova. Hoću drugi svet. Neću da živim u diktaturi. Hoću da se probudim. A šta ako se probudim, a oko mene sve kao u snu? Jer ja sam idealista i verujem da nema suštinske razlike između sna i jave. Mi smo tvorci naših snova. Znate, za pravdu se ne bore obični ljudi, jer oni razmišljaju o posledicama za sebe i svoje najbliže. Za pravdu se bore neobični ljudi, jer, kako kaže Dostojevski, obični ljudi održavaju svet, a neobični ga menjaju. Neka bude pravde po svaku cenu, pa neka se cijeli svet sruši. I zato evo me sad ovde, pred vama. Budna sam, širom otvorenih očiju. Diktaturija ne sme da bude večna. Treba se boriti, makar me skratili za glavu. Je takmičar Nikola Belojica, rođen 1990. godine, student. Nikola kaže da ga za ovu besedu motiviše borba protiv ograničavanja sloboda. Naziv besede, beseda u Zoranovu čast. Poštovane dame i gospodo, ohrabruje me uverenje da ću izgovoriti ono što mnogi od vas misle. Dragi prijatelji, svako od nas nosi deo odgovornosti za situaciju u kojoj se nalazimo. Neko zato što je poverovao lažnim obećanjima, neko nije izašao na izbore, neko čak misli da to nije njegova stvar, ali naša krivica je što te ljude nismo probudili i što smo dopustili da nam budućnost Srbije otmu oni koji su 90-ih zabranili zdrav razum građanima ove zemlje. A to su isti oni koji to i danas pokušavaju da urade. A na nama je da im na demokratski način odgovorimo. Da nam je dosta diktature i da nam 90-te više ne trebaju.
Zemlja nam se srozava u materijalnom i duhovnom smislu. Svedoci smo teške krize, ali ne samo ekonomske, već i krize morala, motivacije i vere. Više se ne radi samo o Evropi i Kosovu, već o sve većem siromaštvu. Poštovani prijatelji, zbog svakog ko živi u ovoj zemlji, pa čak i zbog onih koji misle da je nešto drugo ispravno, ako želimo dobro, moramo da unapredimo, sledimo i da ostvarimo Zoranovu viziju. Ako želimo dobro, demokratija mora da pobedi. Ali ako želimo dobro, onda moramo i da radimo. Jer ako samo stanemo i pričamo, a ne radimo ništa zarad modernizacije našeg društva i ne sprovodimo ideju evropske Srbije, pa mi onda nemamo nikakvo pravo da tražimo bolju budućnost. Situacija je takva da je hitno potreban jedan hladan tuš svim aktivistima demokratskog bloka. Ljudi, više nema izgovora, nema neutralnih. Ovde se radi o našim životima, pa mi moramo da ustanemo. Što pre da ustanemo, jer je budućnost ove zemlje samo naša odgovornost. Danas je u Srbiji vrhunac slobode govora biti uzdržan. A kad je u jednoj državi ugrožena sloboda govora, sloboda medija, pa tad je najveći rizik reći da ste protiv vlasti, da ste protiv ograničavanja slobode, da ste protiv zabrane zapošljavanja, da ste protiv diktature. Ali mi smo uvek i uvek ćemo taj rizik preuzeti, jer ne možemo ići kroz život logikom da nam je u frižideru ostalo 10 jaja i litar mleka i da je to dovoljno. Pa to nije dovoljno, ali to postaje normalno. Postaje normalno i da pitanje visoke politike bude kako ljudima dati otkaz. Umesto da se traži način kako da se poboljša životni standard, ovde se traži način kako da ljudi ostanu bez posla. I to sa opravdanjem da se tako vodi odgovorna socijalna politika. Pa ne, to nije odgovorno vođenje politike. To je diktatura, jer većina ljudi živi na ivici egzistencije. Pa i mi mladi, hajde da se zapitamo kakvu mi perspektivu imamo posle studija u ovakvoj Srbiji. U današnjoj Srbiji, kolege, studenti, nema mesta za nas. A znate šta još nema? Pa nemamo ni babe i dede u Nemačkoj. A pošto nemamo babe i dede u Nemačkoj, niti možemo da menjamo naše babe i dede za one babe i dede u Nemačkoj, pa onda samo nama preostaje da podignemo glavu, da ustanemo i da menjamo na bolje Srbiju. Ljudi, ovaj sistem je loš. Ovaj sistem uništava nas, naše društvo i našu kulturu. Znate, ne može sve što je loše da postane normalno. Princeza i budala ne idu zajedno. Političar i tajkun ne idu zajedno. Nameštanje konkursa ne donosi napredak. A mi se borimo. Mi se borimo za stabilno sudstvo, za jako zdravstvo, za sistem obrazovanja koji donosi promene i znanje. Pa to je naša borba. To je naš put ka zapadu. Trnovit je, ali je od suštinskog značaja. I tako se gradi budućnost. Pokušajte da zamislite da nije bilo 5. oktobra. Gde bismo mi bili? Ko zna? Ko bi bio živ? Ko zna? A to je bila borba svih nas za demokratiju, za život, za slobodu. A ono što mene boli je što ne vidim više jaku volju u ljudima da uspostavimo kontrolu nad ovim brodom koji ide ka vrtlogu. Pa mi svi vidimo da idemo ka propasti. Mnogi su se uplašili. I zato se ti ponašaju kao da plovimo ka najlepšoj plaži, neki se ponašaju kao da smo već potonuli. Ali to prihvatanje nije dobro. Ili menjamo kormilara, ili menjamo brod. Ili menjamo vlast, ili idemo u drugu državu. Mi nemamo prava da odustanemo od tih promena. Promene jesu rizik.
Svaka borba je rizik. Ali ova vlast, ljudi, ova vlast nije dostojna ni jednog građanina Srbije. I to je dovoljno dobar razlog da raspalimo vatru u srcima i da ovu vlast promenimo. To je prijemni ispit koji nas vodi ka uspehu ili ka propasti. To je veliki izazov, ali život u Srbiji je veliki izazov koji smo mi spremni da prihvatimo, jer život ne smemo da odlažemo. Ljudi, život ne smemo da odlažemo. To ste valjda shvatili do sada. Šta donosi promjena? Upornost, znanje, iskustvo, energija. To vodi ka uspešnoj i modernoj Srbiji. Uspešna Srbija je stup stabilnosti na Balkanu. Uspešna Srbija je šansa za sve nas i svako od nas je jedna šansa više za Srbiju. Tako se gradi budućnost, demokratijom, ne diktaturom, slobodom izbora, a ne da nam neko nametne koga ćemo mi da biramo. To je naša budućnost, za to se mi zalažemo. Hvala vam puno. Takmičarka pod rednim brojem 4 je Jovana Tomašević, rođena 1991. godine. Jovana kaže da se na takmičenje prijavila jer osjeća revolt prema trenutnoj političkoj i socijalnoj situaciji u Srbiji. Naziv besede – Danga. Kao dete, nisam bila nemirna. Nisam ni imala neke prohteve. Kao malu, učili su me da cenim ono što imam. I ono što, što sam imala, ja sam i čuvala, ali... Bilo je toliko toga što su gladne detinje oči želele. Valjda zato što nije bilo toliko toga što jesam imala. Jedan roditelj na poslu, drugi sa polovinom radnog vremena. Znate kako je to. Mladi bračni par, gurnut na vetrometinu života, u vrtlog političkih previranja, sa željom da opstane na jedan jedini mogući način. Plate tolike da kupe parče hleba, a kriza tolika da jedva mogu priuštiti minimalno zadovoljstvo. Zadovoljstvo u vidu čokoladice sa željom da vide osmeh na licu svog deteta. Bilo je meni lepo kao malo i tih 90-ih. Bilo mi je lepo zato što mi tada nije bilo potrebno ništa, sem malo društva za igru, majke da me nauči i oca da me nahrani. A onda je politička diktatura uzela maha. I zbog prekovremenog rada oba roditelja ostala sam sama na ulici. Bombardovanje. Jedini period kada se cijela porodica okupila pod istim krovom da deli nešto zajedničko. Strah. Usled štrajkova i prekidanja svake moje školske godine ja sam imala mnogo vremena za igru. Imala sam vremena da sa drugarima igram fudbal po barikadama i jurke po podrumima. Sećam se da smo u malim majicama otpora zamišljali sebe kao generale generacije rođene 90-ih, kako hrabro branimo pravo na ono što nam je trebalo i pripadalo, sigurnost i budućnost. Problem je nastao kada smo tu igru prerasli. Kada je trebalo da se uhvatim u koštac sa ozbiljnim stvarima. Čekajući po čekaonicama sudbine, čekali smo da se nešto promeni. I onaj mali tračak nade koji se javio minuo je poput ovogodišnje zime. Prestali smo da se igramo. Sada je počelo maštanje. Maštali smo kako ćemo sada biti generali akademskog društva. Raspravljali da li treba biti pisac ili profesor ili lekar, pekar, apotekar. Kada smo zagrizli mamac i doveli školovanje do kraja,
prestalo je i maštanje. Počeli su suvopani razgovori o snalaženju, mučenju i preživljavanju. Postavljali smo pitanja, a neka od njih su... Dobro, šta sad? Šta sad? Imam diplomu! Šta će? Imam obrazovanje, ne ceni se. Želim da radim, gde? Želim budućnost, ne vidim. I opet diktatura. Znate, čovek postaje diktator kad oseti moć. Kome smo i zašto mi to dali moć? Kome smo i zašto dozvoli da nam urušava zlatne godine života? Zašto? Zato što je lakše poverovati u čarobni štapić nego se boriti za sopstveni život. Diktator nema taj čarobni štapić. On drži bič. I svako ko na bič ne pristane dobit će dangu. A ja ne pratim slepe ni po cenu te dange. I evo, stavljam sama sebi dangu na čelo. Vodite me, ali budite sigurni da dok me budete vodili, vrištaću iz sveg glasa da sam ponosno žigosana i da sam sa tim žigom srećniji od svih vas koji još uvek ne znate šta je dobro za vas, koji još uvek ne smete da kažete ne bilo kome ko drži bič. Ja se biča ne bojim. Ali bojim se izgubljene šanse da živim život dostojan čoveka koji zna koliko vredi i koliko može. Ja znam da mogu mnogo. Ja znam da mlad čovek pun snage, volje, energije može mnogo. Prestravljen iskustvom prošlosti želi da stvori mir u budućnosti. 5. oktobar ostaje u istoriji. Ali gde je u praksi? Nije se ni završio. I kada bismo samo delić tog 5. oktobra uzeli i primijenili na sebi kao reformu svojih misli i osjećanja očigledno i vida, shvatili bismo da nemamo ništa. Sediš u mraku i ćutiš. Ustani! Taj jedan glas koji se čuje nije tvoj glas. Ustani! Ustani! Čoveče, jadan! Jadan si u svojoj tišini. Takmičarka pod rednim brojem 6 je Jelica Ćorsović, rođena 95. učenica. Na takmičenje se prijavila iz poštovanja prema liku i delu doktora Zorana Đinđića. Naziv besede Budimo svoji. Paskal je rekao da je čovek trska koja misli. Na prvi pogled se čini da je to precizna odrednica čoveka. Ali kada se okrenete i pogledate ljude oko sebe, vidjet ćete da misle, ali nećete znati čijom glavom. Takvih u Srbiji ima mnogo. Muka mi je od ljudi koji zarad svojih interesa prihvataju tuđa mišljenja i tuđe stavove, koji u svom nesamopouzdanju i neznanju misle da su više vredni ako uzmu njihove stavove. Ko su ti ljudi? Čije stavove prihvataju? Šta im je cilj? To su tri suštinska pitanja. Ali, da li mi možemo da damo odgovor? Da li možemo da pomognemo da u Srbiji svako misli svojom glavom i donosi sopstvene odluke? Možemo, ali nećemo. Čini nam se sigurnije da svaki dan o takvima čitamo u štampi. Oni odlučuju o našim životima. Gledam i ne verujem koliko smo opterećeni takvim ljudima. Posmatramo ih kao da će da nam bude bolje ako budemo radili kako nam oni kažu. Žalimo se na pogrešan sistem. Nije pogrešan sistem, pogrešni su ljudi. Svaki put smo birali pogrešnog ljuda. A onda, jednog dana, izabrali smo pravog čoveka. Da, i to se desilo u Srbiji. I on je nestao. Odjednom. Bio je potreban samo jedan dan da Srbija ponovo živi u blatu laži. A činilo se da smo se izvukli. Sada slušamo ono što smo slušali još pre 20 godina. Slušamo laži. Slušamo ljude koji ne zaslužuju da budu slušani.
Više pametnih misli čujemo od običnog srpskog seljaka. Čoveka koji je u svom životu sve stekao sa svojih 10 prstiju. Njemu je uvek bilo teško, ali se nikad nije žalio. Vratim se u stvarnost, a tamo oni isti ljudi na mestima koja ne zaslužuju. Oni su tu jer ih je neko drugi postavio i rade kako im neko drugi kaže. To isto kao sa malom decom. Kažete mu, ostani tu dok se ja ne vratim. A vi ćete se vratiti mnogo kasno, a dete će dalje da bude tu. To su ti nebitni ljudi koji su nama bitni. Nisu bitni i ne smemo tako da ih gledamo. Druge, obrazovane i svakako više vredne, žalimo i ponižavamo što više možemo. Žalimo obrazovane, pametne nismo čuli, pravednima se smejemo, poštene smo zaboravili, a istina ne znamo šta znači. Ne može tako, ne dozvoljavam da odbijamo prave vrednosti. Zašto bi obrazovane ljude žalili? Samo zato što svojim znanjem i radom žele nešto da promene. Pravi ljudi se plaše sopstvenog mišljenja. Plaše se velike srpske dece. U Srbiji, dame i gospodo, ko kaže istinu, bolje da se sam seli iz zemlje. Takvi sigurno kuju zaveru protiv države. Kasnije država se bavi statistikama kako nam mladi ljudi odlaze. Ja sam pravi čovek. Ostala sam ovde. I bit ću tu. Ja se ničega i nikoga ne plašim. Ne plašite se ni vi. Samo moramo da se pokrenemo i suočimo se sa velikom srpskom decom. Ako to ne budemo radili, sve više ćemo da tonemo. To, nadam se, niko od vas ne želi. Imamo toliko najboljih ljudi i najboljih stvari. Bogati smo, samo to bogatstvo ne vidimo. Sagli smo glavu jer na leđima nosimo breme laži. Gledajmo istinu i teret će da bude lakši. Istina boli. Ali istina mora da se kaže. Ako budemo ćutali, sve više ćemo da tonemo. Ne smemo da ćutimo i neću da ćutim. Stanje je loše, hoću da ga promenim! Pod rednim brojem 7 je Sara Topalović, rođena 1995. učenica. Sara kaže da želi da njenu besedu čuju i drugi i da predstavi veštinu besedništva i javnog nastupa. Naziv besede: Moja molitva priziva vrt kroz koji teče potok. Ako raj uopšte postoji, verovatno bi ga svako od nas opisao kao mesto bez ikakvih nedostataka. Mesto gde je prednost, pre svega život, i to srećan. Mesto gde je sve savršeno. Pružio bi obilje svega, da pritom nikoga ne učini prezasićenim. Nudio bi užitak, a da pritom ne izazove dosadu ili bolest. Savršeno mesto opremljeno na savršen način. Obezbeđuje blagostanje svima koji ga traže, bez ikakvih troškova. Danas je to opšte mesto, ali istinito i vredno ponavljanja. Napredak donosi problem. To nisu zagađenost vazduha, gojaznost i krediti. To su problemi koji društvo vraćaju unazad od mesta gde se trenutno nalazi. To su loši uzori, nestajanje moralnih vrednosti i primitivizam. Sam pojam raja počiva na ideji o kvalitetu života. Međutim, ovo je stvarnost gde se živi u nadi i težnji ka tim nestvarnim kvalitetima, bez osvrtanja na činjenicu da te kvalitete treba prvo postići ovde i sada. Jer raj nikome nije zagarantovan, a čak i da jeste, dolazi mnogo kasnije. Što je više plodova na dohvat ruke, eto još gorih problema. O tome obično govorim sa svojim prijateljima, a sada to mogu da podelim i sa vama. Nije teško zaključiti da većina omladine danas, nažalost, ima potpuno pogrešne uzore. Retkost je naći srednjoškolca kome su uzori Ivo Andrić, Dositej Obradović, Miloš Crnjanski. Najčešći uzori omladine danas su razne estradne umetnice. Anoreksične manekenke, sumnjivi biznismeni, kriminalci.
uopšte ljudi koji ne poseduju dovoljne moralne kvalitete. Kvalitet života u Srbiji nije odraz urbanog ni civilizovanog. To se ne nudi. U ponudi su uključivanje i učestvovanje u vlasti kako bi se od toga profitiralo. Zar je to jedina solidarnost koja može da nam se obezbedi? Nije civilizovano ni suzbijanje svakog drugačijeg mišljenja. Mišljenja koje se razlikuje. Mišljenja zbog kojeg se hapsi, muči, ubija. Samo pomislite na novinske naslove kojima se optužuju oni koji drugačije misle i rade. Ili takvih mišljenja uopšte nema. A ono što treba da bude osuđivano, masama je plasirano kao pozitivno, zanimljivo, moderno. Nije urbano ni podsticanje nacionalizma. Izgleda da se mere vlade mogu primeniti samo u ovom slučaju i korisne su samo na ovom polju. Da li bi bile primenjene za dobrobit privrednih uspeha, zdravstvenih troškova, obrazovanja? Neki tvrde da su ključni činioci lični izbor i odgovornost. Moja molitva priziva vrt kroz koji teče potok, zapisao je Horacije, i neka ne bude ostvariva samo za nekolicinu odabranih. Hajde da je prizovemo svi zajedno. Je Vasilija Zočević, najmlađa takmičarka, rođena 96. godine, učenica. Vasiliju za ovo takmičenje motiviše želja za promenom i želja da se bori protiv diktature. Naziv besede, verujem, verujte i vi. Bitisati na ovoj zemlji od danas do sutra. Živeti za jedan jedini trenutak. Uživati u ovozemaljskim zadovoljstvima. A opet, ne činiti ništa da se naša duša potkrepi boljim temeljom. Lako je. Oni koji se bore za suprotno, koji imaju viši cilj, upravo duševna hrana, često bivaju neshvaćeni. Skoro uvek. Besmisleno misliti o besmislu koje opet vodi tamo negde u besmisao, u začarani krug. Hteli to mi da priznamo ili ne, jer je to tako lakše, ići linijom manjeg otpora. Ne možemo da pobegnemo od činjenice da našim mozgom, našim telom i našom dušom upravlja neko drugi. Bezosećajnost, surovost, ravnodušnost, manipulacije, laž, prevare, gordost, ponos, zloba. Sve su to ljudske osobine koje se u današnjem svetu cene. Ne isključuju se kao negativne. Kao nešto protiv čega se čovek mora boriti da bi opstao. Onako kako dolikuje ljudskoj vrsti. Usponi, padovi, sve te ravnine i neravnine koračati slobodnim duhom, bez okova. Ali izgleda da smo dobro zaigrali. Nečije druge ruke nas vode. Podijum je samo za nas. Putanja iscrtana, pa samo napred. Kao što je sveti vladika Nikola rekao, smatraj svaki dan kao jedan ceo otpočet i završen život. Nek se svaki tvoj dan odroni od tebe kao ceo jedan čovek sa kojim će želeti opet da se sastaneš i da ga bez stida pokažeš Vasioni. Pitam vas, da li mi možemo za sebe da kažemo da je naše životarenje vođeno upravo ovom krilaticom? Zašto da očekujem bilo kakav odgovor? Pa da u nama ima i ole malo stida, griže savesti ili tog glasa koji govori grešiš. Sve bi bilo drugačije. 85 najbogatijih ljudi na zemlji ima novca koliko njih 3,5 milijardi siromašnih zajedno. Činjenica užasna. Bol. Neki od vas će pomisliti, pa dobro, nije baš takvo stanje u Srbiji. Družimo se, bit će bolje, zaista, bit će bolje. Ne znam da li je to u biti naše prirode, ali mi nešto stalno tražimo više. Otimaj, preotimaj, slaži, ubij, kradi, bori se životinski. Ni od čega pravimo nešto. Ako želimo da naša zemlja i naš narod budu prikazani u dobrom svetlu, temelj mora biti čvrst da bi se izgradila dobra kuća. Jer gde ćemo onda primiti goste?
Dete koje bez obzira na sprečenost da svojim nogama oseti nežnost trave, ipak voli život. Tom čardaku između neba i zemlje potrebna je pomoć. Potrebna su mu nova kolica. Ta jednostavna mašina sa 4 točka detetu menja i noge i ruke. Samo to traži. Ali čeka. Kada pričamo o manipulaciji, pa to je najlakše. Krositnice u srž. Pogledajte današnje devojke, što kraće to bolje. Ista odeća, iste face, isti kodeks ponašanja, isti način razmišljanja. Osobe sa izgrađenim stavom, obrazove, načitane, one osobe koje vole pozorište, umetnost, kulturu, kojima ne treba reći, molim vas, isključite telefone, jer se to njima podrazumeva. E pa takvi ljudi, koji se trude da budu svoji, da budu posebni, oni su nepodobni. Njih je teže ukrotiti. Šta smo mi, gospodo? Ko smo? Je li ovo prava srpska krv koja teče našim venama? Ali ja ću se boriti. Neću prihvatiti kao što i nisam prihvatila ovakav sistem vrednosti. Znam, sigurna sam da postoji još mladih ljudi koji za istim žude. Za pravom, istinskom slobodom, bez okova i bez diktature. Činimo manjinu, ali ona ne znači slabost. Od nje se najviše očekuje. Ona treba hrabro da vodi putem do najvećeg dobra. Pod rednim brojem 9 je Dubravka Bogosavljević, rođena 94. studentkinja. Da učestvuje na takmičenju motiviše je nivo društvene abstinencije koji je prisutan među mladim ljudima. Naziv besede, zalažem se za Srbiju koja diše demokratski vazduh. Utanjam u misli i plovim po njima. Vreme me stiže i steže sve jače. Pogledam u nebo, ali ne vidim ga. Tražim ga, ali ga ne nalazim. Trebaš mi, pokaži mi pravi put. Gde si, Zorane? Čekala sam i danima, i godinama, i ništa. Ali srećan trenutak ne zaobilazi one koji imaju da ga čekaju. Jer ko traži i ko čeka, taj i dobija. Došao je i ovaj dan. Dan koji je raskrsnica mog života. Danas biram put. Da li ću ići levo ili desno. Ali ja neću ići ni levo ni desno. Ja ću ići pravo. Jer je to pravi put. Put kojim je nekad ova država išla dok je Zoran bio živ. Ja sam ovde večera sa vama jer želim da vam ukažem na ozbiljnost situacije u kojoj se nalazi naša država, a i društvo u celini. Dugo sam se pitala šta je to što ovaj vazduh čini tako teškim i tako prljavim, ali mi nije bilo potrebno puno vremena jer sam se brzo saplala o sam odgovor. Odgovor je bio svuda oko mene. Odgovor su deca koja nemaju šta da jedu, jer im roditelji danas imaju posao, ali ga sutra već gube. Svakodnevno viđam penzionere koji zabrinuto proveravaju svaki džep od jakne u nadi da će naći koji dinar. Ljudi se kriju, beže, vole iluzije, vole šarene boje, veruju lažima. Bez struke dostojanstva se bacaju na pod, kukaju, mole, guše se pod težinom sobstvenog života. Nedemokratski vazduh je svuda oko nas, širi se, izbija iz nas samih, pušta korene, a mi toga nismo svesni. Svi su zauzeti i svi žure i niko nema vremena za druge. Ali postoji neko ko vas da sluša i baš zbog toga njemu pripada blagoslov čovečanstva. Ja verujem ovaj grad i ovu državu. Ja polažem nade u nju jer je i on verovao u nju. Dragi slušaoci, oduprimo se i vratimo pravom putu. Ne dozvolimo da nas zarobi tama.
Zoran je stvarao, uzdizao ljudski rod do visina, do višeg cilja, do najsjajnijih vrlina. Oduprimo se. Mi moramo krenuti u borbu. Ja želim posljednji put da opomenem ljude da ovo nije igra. Ovo je borba u kojoj se moramo izboriti za državu bez diktature. A kad se jednom ta borba završi, mi ćemo se priključiti pravom putu. I tek tada punim plućima udahnuti demokratski vazduh. Vazduh kojim odiše evropska, moderna, civilizovana i urbana Srbija. Pod rednim brojem 10 još jedan mladić večeras, Nemanja Jarić, 94. godište, student. Nemanja već ima naklonost publike, kaže da ga za takmičenje motiviše trenutna situacija u našem društvu. Naziv besede je ujedno i tema ovogodišnjeg takmičenja, zalažem se za urbano, civilizovano i evropsko društvo, a protiv diktature. Svako od nas ima neki svoj cilj, svoj životni put i ideal kako me teži. Ideal za koga se ponosno i iskreno bori, koga drži uvek u sebe, dok god diše i bitiše na ovom svijetu. Takođe i ja imam svoj cilj, koji poput zvezde vodilje korača sa mnom u beskrajnom prostranstvu neba, središtu svih mojih vizija. Moj cilj je kristalno jasan i veliki, poput vizije čoveka koje ovo društvo vodio ka evropskom nebu. Ja želim modernu i urbanu Srbiju. Svako jutro kad se probudim, zapitam se gde se zapravo nalazim. Pa nalazim se na istom mestu gde i prethodnih 14 godina. Ne samo u svom krevetu, u svom stanu, već i na istoj polaznoj tački. Tački koju je Zoran postavio, njegovi naslednici sledili, a trenutna vlast potpuno izbrisala. A onda se zapitam kuda ide ovo naše društvo. Da li još uvek znamo koordinate? Znamo li pravac i smer kako me treba da težimo? Odgovor na ovo pitanje ne znam. Zbunjen sam, uplašen i pomalo uspaničen. Kao što rekoh, odgovor ne znam. Ali znam da svakim danom vidim jedna ista lica ljudi, bezlična lica sa bolnim grimasama. Vidim strah u njihovim očima. Osjećam pritisak svuda oko sebe. Osjećam diktatorsku kob nesposobne vlasti koju nam svakim danom kali mi neko novo breme na nejaka pleća uplašenih stanovnika. Znam da svakim danom preko 500 ljudi izgubi posao, a 4/5 mladih zaželi da napusti našu zemlju i ode u inostranstvo. Ne vidim perspektivu. Teško je. Daleko smo mi od našeg pređašnjeg cilja. Ali ja i dalje verujem. Verujem da postoje ljudi koji dalje dobro čuju. Koji čuju urlik bespomoćne Srbije obuzete diktatorstvom i populizmom. Verujem da i dalje dobro pamte. Da pamte sve nemile događaje iz prošlosti koji su nas skupo koštali, da pamte redove za hleb i mleko, sankcije i embargo, bombe i razaranja. Verujem da i dalje umeju da misle, da razlikuju praznu priču od prave i one koja ima kapacitet, koja opstaje vanvremenski. Verujem da i dalje dobro vide, da vide stvarnu sliku, a ne šarenilo koje nam se svakodnevno plasira i zahteva od nas da verujemo u njega. Sećam se ljudi koji umeju da ruše limite, koji se svakodnevno bore, vredno i mukotrpno rade i veruju u bolje sutra. Oni prihvataju trenutni poraz, ali ne odustaju od konačne borbe. Ti ljudi žele da učine nešto dobro i vredno za svoju državu i svoj narod, jer Srbija to su ljudi. Srbija to sam ja, Srbija to ste vi, Srbija to smo mi, a ne neka apstraktna državna tvorevina, mistifikovani pojedinac ili politička stranka.
Zato je kristalno jasno, samo zajedno, jaki i složni, možemo vratiti našu Srbiju na pravi put. Srbija ne sme da stane, ona svakim novim danom mora da hrlja ka svom nekadašnjem cilju. Srbija se mora dići, izaći iz blata, izaći iz političke abstinencije, pogledati istini pravo u oči, istini za koju se vredi boriti, istini o evropskom nebu i Srbiji na njemu. Naziv besede, Evropa, mit ili stvarnost. Kad god bi Evropa prihvatila neku od zemalja i proširila svoje granice, setila bih se grčkog mita o otmici Evrope. Vrhovni bog, Zevs, zaljubio se u mladu Evropu koja je bila simbol plodnosti i izobilja i ne želeći da je uplaši, približio joj se u liku belog bika. Devojka je bez straha prišla biku, popela mu se na leđa, a on je tada odjurio u more odnoseći Evropu daleko. Ovo jeste legenda i mit, ali u meni budi potrebu da se zapitam da li to Evropa možda biva izmanipulisana od strane svog vrha, koji koristi masku belog bika da prikrije masovno zastupljenu diktaturu protiv koje se svi navodno bore. Sa druge strane, ako već evropski vrh jednak Zevsovom vrhovnom božanstvu bira Evropu, sigurno je da ona ima nebrojene kvalitete. Pa zašto onda mi, koji živimo pod njenim okriljem, ne podstičemo procvat tih kvaliteta kako bismo tu gde jesmo živeli što lepše i što lagodnije? Nažalost, dati su nam uslovi, ali ne i volja i sposobnost da ih sami iskoristimo. Ako je Evropa već plodnost i izobilja, a toga ima i kod nas, narodu je obezbeđeno hleba i igara. Kada se već ne može udovoljiti pojedincu, pružit ćemo mu zabavu. Malo je toga još ostalo u medijima što nije uprljano prostotom i senzacijama, neukusom i nemoralom. Napadi i nasilje učvršćuju standard, a mržnja prema strancima povećava osjećaj opsade i straha. Izgleda da ti mediji čine sve u jurnjevi za profitom, pritom odričući se svake dužnosti da informišu, obrazuju, izazovu ili nadahnu. Mnogi događaji podsjećaju na Zevsovo prerušavanje, ali je njihovo obličje prekriveno prašinom koju svuda razbacuju polovične priče, plasirane kao činjenice, izvrnuti podaci i, naravno, najbitnije od svega, javne ličnosti sa skupom garderobom i jeftinim pričama koje takozvani obični ljudi skupo plaćaju jer se to od njih očekuje i traži. Ali to nije sve. Zatrovani smo i stavovima nacionalista koji glase ovako. Evropa je zatrpana, Evropa je prevarena, Evropa je ksenofobična. Da li to znači da je nacionalna raznolikost loša? Da li to znači da nas geografski položaj čini onim što zapravo jesmo? Ratovi, tokom kojih milioni izgube svoje živote, plasirani su nam kao jedini vid borbe i stanje koje treba negovati, a milioni bačenih života dobijaju ili etiketu kolateralne štete, ili heroja, palih za opštu dobrobit. Ne uspevam u tome da pronađem ni slutnju na moderno i civilizovano društvo. Treba li ujedinjenje, odnosno stvaranje jedne nove celine, da bude propraćeno osudama, netrpeljivošću i primitivnim sukobima ako već imamo smelosti za sebe da kažemo kako smo moderno, urbano, razvijeno i civilizovano društvo? Kada bi stari grčki mit o radoznalosti Evrope predstavljao širenje Evropske unije, u prvom planu bi se našlo mnoštvo u sred svađe, dok bi se ostatak u pozadini tiho rukovao.
Nama je potrebno rukovanje mnoštva. Znamo šta moderno i civilizovano društvo treba da bude. Znamo šta nije, ali ne znamo šta jeste. Mit ili stvarnost. Čuli smo i poslednju mogućnost da se takmičenja. Žiriju neće biti lako da odluči, za što mi možemo da im damo u ovom trenutku je vreme, strpljenje, a to vreme mi ćemo provesti uz film. Zamolite gospodina Dragana Šutanovca da vam se obrati. Hvala. Dobro večer svima. Veliko poštovanje, pre svega, učesnicima, pretpostavljam njihove porodice su ovde prisutne. Drago mi je da i 11 godina nakon tragične pogibije premijera Zorana Đinđića imamo devetu po redu takmičenje u besedništvu i mislim da je upravo najveća vrednost ovoga svega da danas više stotina mladih ljudi širom Srbije učestvuju u takmičenju, a više hiljada mladih širom Srbije uče političku filozofiju Zorana Đinđića i njegov životni put. Često sam razmišljao koja je to jedna reč koja može da opiše Zorana Đinđića i slušajući danas imam, ja mislim, tu reč. Mislim da reformator nije dovoljno. Zbog čega? Zato što je danas ministar financija kada oduzima platu radnicima u zdravstvu, lekarima, profesorima, i on misli da je reformator. Ideja isto nije dovoljno da opišete Zorana Đinđića. Ideja da se kopa kanal od Beograda do Solona je isto neka ideja. Ali nije dovoljno. Energija je nešto što je krasilo Zorana Đinđića, ali to nije dovoljno. I ovaj što skače oko Feketića, bos, nosi detu, naruči, i on ima neku energiju. Kao što reforma može biti, kažem, i neospešna. Stvari, Zoran Đinđić se kvalifikovao kao jedan od malog broja ljudi u našoj zemlji, malog broja političara u našoj zemlji, kao modernizator. Suština njegovog političkog dela je bila ta da je hteo da modernizuje ovu zemlju. I zbog toga je on zakočen na tom putu, jer postoji istorijska potreba da naša zemlja se ne modernizuje, već da ostanemo u nekim starim okovima u kojima najbolji ne dođu do izražaja, već do izražaja dolaze oni koji najviše viču, najviše se deru i koji su najglasniji. I danas u Srbiji do izražaja dolaze oni koji su najglasniji, ali oni nisu većina. Ako neko dobije na izborima 25 ili 30% od 50% izašlih, kad saberete celu sumu, oni su velika manjina. Važno je da svi izađemo, i to je suština i onoga što je Zoran proklamovao, to je da svi učestvujemo u ovoj tehnici koja se zove politika, koja oblikuje naše živote i oblikuje živote naše dece. Zato se večeras kao poštovaoce Zorana Đinđića i poštovaoce onoga što je radila Demokratska stranka, pozivam da utičete na vaše komšije, na vaše prijatelje, da jednim apostolskim pristupom utičete na njih da izađu 16. marta da glasaju, da izađu da glasaju za sve one ideje i vizije koje je imao Zoran Đinđić, ali pre svega za to da modernizujemo našu Srbiju, da modernizujemo Srbiju, da bude jedna od, da kažem, savremenih zemalja koje mogu da se takmiče ne samo u sportu, već i u svim drugim segmentima sa svim zemljama u Evropi. Čestitam svim učesnicima, želim da ih pozovem da izađu na binu. Izvolite. Stvar je bila evidentna od samog početka, a to je da prisustvo ovoliko devojaka, pre svega na uštrb samo dva mladića, pokazuje da su devojke ili devojčice, neki od njih, modernizatori koji veruju u promenu našem društvu i treba da pokrenu i muškarce da i oni učestvuju u ovakvoj
nekim besedama sledeće godine. Reći ću vam još jednu stvar, nismo odluku donali jednoglasno, da znate, preglasavali smo se. A Antonela Rika će vam saopštiti ko su pobednici, iako su oni svi, verujte mi, pobednici, jer verujem da je ovo za njih bilo veliko iskustvo, a i za nas takođe. Hvala. Hvala što ste ovde i sigurno sam ste vrlo pažljivo slušali šta govore ovi mladi ljudi. Mnogo toga važnog smo čuli u njihovim govorima i kao što je rekao gospodin Šutanovac, diskutovali smo dosta o tome ko će biti ta prva trojka i ko će biti prvi i nije nam baš bilo lako. Tako da, zahvaljujem se svima vama koji ste večeras ovde bili. Krećemo od trećeg mesta, Anka Đuričić. Bez obzira na rezultate ovog i svakog drugog takmičenja, ovo su ljudi čiji će snaga biti u rečima i argumentima. Čiji će govor možda biti vodilja i poziv na akciju, baš kao što su to bile i Zorane reči. Neće biti tog vremena koje će tolerisati apatiju, učmalost, čekanje da se nešto desi samo od sebe i neće biti budućnosti koje će doneti boljitak bez da mladi povedu u nju. Zahvaljujem se svima na učešću i podršci, a Jovan i Tomašević želimo mnogo sreće u finalu 12. marta u Beogradu. Zanimljivo je da ceo događaj, pretpostavljam u svakom gradu da je tako, pa i u Kragujevcu, počinje Koraksovom izložbom Zoran Đinđić kao inspiracija Koraksu 90. godina. Dakle, prvo se podsjetimo toga kako nam je zapravo bilo i šta je Zoran Đinđić tada značio i kako je radio i vidimo
na toj izložbi, međutim karikaturama, likove koji danas postoje na političkoj sceni. Dakle, ne bih da pravim neka velika poređenja između 90-ih i današnjice, ali je to nešto što vas tera na razmišljanje dok smo stigli danas. I diktatura je tema kojom su se bavili besednici večeras u Kragujevcu i svi su imali, da tako kažem, to kao jednu poentu i to treba da nas naravno zamisli oko toga dokle smo zaista stigli iz tog vremena 90-ih i Predraga Koraksića onako kako nas je video i kakvi smo danas. Dakle, ovi mladi ljudi su imali neke svoje impresije, imali su neke svoje utiske, imali su čak i neke svoje rešenja, što je takođe jako dobro i u tom smislu su ove devete po redu besede Zorana Đinđića na neki način posebne. Ne, nije bilo jednoglasno, što govori da je bilo više kvalitetnih besednika, tako da smo se nekako čak i preglasavali. Ali smo se zapravo svi imali njih nekoliko u vidu, a bilo ih je dosta, 11-oro je bilo na 11-oro govornika, jedno petoro, šestoro su bili onako, su ušli u taj vrh i pobedila je Jelena, zaista s punim pravom i sa puno razloga. I koji put po redu učiš? Ovo mi je četvrti put da se takmičim. Prvi put da sam pobedila i stvarno je jako lep osjećaj. Mislim da sam imala jaku konkurenciju jer smatram da svako ko izađe da kaže bilo šta u ime ovog čoveka stvarno snosi veliku odgovornost i mislim da sam stvarno imala konkurenciju. Osjećaj je sjajan, vidjet ćemo šta ću raditi 12. marta. Inspiracija mi nije iz teme, inspiracija mi iz života i ja svake godine pišem besedu na nekom ličnom motivu, isto je bilo i ove godine. Eto, jednostavno sam imala malo više slobode u temi ove godine da pišem, jer sam mogla da obuhvatim i ceo taj period kada sam bila mala i period 90-ih i bombardovanje i da to jednostavno svedem na jedan revolt koji sam pokazala večeras. Hvala vam.